budućim danima razgovarati sa profesorom doktorom Miletom Novakovićem. Profesore, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Kako ste, profesore? Pa, za ove godine pristojno. To pristojno znači dobro, ali tako? Dobro. Profesore, dugo ste se dvoumili da li da prihvatite poziv Niške televizije ili ne. Zašto? Ja sam praktično odsutan iz političkog, iz prirodnog života Niša već 15. godina. Obzirom da sam iz razgovora sa vama, tog preliminarnog razgovora sa vama, saznao da će biti praktično pitanja koja će obuhvati period kad sam radio i stvarao u Niteksu, na universitetu i tako dalje. Profesor, ne može svako da dođe na Nišku televiziju. To je tačno. Taj period je praktično dosta dug za ove godine u kojima se ja nalazim i plašio sam se praktično da u toj priči i razgovoru sa vama ne dođem u situaciju da sve ono što sam stvarao praktično za 44 godine rada u Niteksu i na Niškom univerzitetu ne dovedem praktično u pitanje da tu referencu svoju koju izuzetno poštujem... Da li može za 50 minuta da se dovede u pitanje nešto što je čovjek radio 50 godina? Može, ako se napravi neka materijalna greška, prema meni ja govorim da praktično držim do svoje referencije i do svog nivoa i tu referencu ne dam ni za kakve pare, ni za kakav publicitet. Znači, može da se dođe iz razloga što se praktično u ovom ambijentu mogu praktično ispričati neke priče koje u normalnoj situaciji ne bi trebalo da budu ispričane. Kamere su čudo, to nije normalna situacija. To je tačno, to je razlog od čega praktično ja izbegavam te susrete na javnim mestima i televiziju smatram jednu od takvih mesta i pokušavam da se povučem, što ono kaže, umiran život i da završim i sa tim delom praktično svoje radne biografije. Ali neko ko je radio svo vreme to što je radio i ko je stekao to što je stekao, ko je jednostavno ne može da se povuče. Da li se slažete sa mnom? To je tačno i ja sam iz tih razloga da sve ono što sam radio i stvarao 44 godine, da bi to otrgao od zaborava, ja sam praktično skupljao te materijale i sinhronizovao tako da sam praktično 2001. godine uspeo da napravim tu romansiranu autobiografiju koja nosi naslov Kolevka od... Vratit ćemo se na to. Vratit ćemo se na to. Ali ipak ste prelomili da dođete u studio Niške televizije. Zašto? Prelomio sam iz razloga što praktično smatram da kako stari kako postoji jedna stara latinska poslovica veritas temporis filia, znači istina, vreme istinu uvek istera na videlo. A ja smatram da nisam imao prilike pred širem auditorijom da pričam praktično o pravoj istini onoga šta se dešavalo i u fabrici i na drugim radnim mestima gde sam radio i možda je praktično to jedan od razloga da dođem i kažem deo te istine koju ja za koju ja imam praktično apsolutno sve argumente. Dobro, pre nego što dođemo do argumenta, vi ste poreklom Jablanice, ali tako? Ja sam poreklom praktično iz Jablanice, znači moji su naseljeni 1889. godine iz Crne Gore i deda je došao iz Crne Gore, otac i ja praktično smo rođeni u Jablanici, to je... Mi smo poreklom svi Crnogorci, čak i ja. Svi Crnogorci, da. Ne znam, toliko mala država, toliko potomak. To je jedno selo praktično u okolini Sjarinske banje, 8 km od Sjarinske banje. Tamo sam rođen, tamo završio osnovnu školu, kasnije gimnaziju u Leskovcu, a posle toga fakultet, postdiplomske studije, doktorske studije, završio u Beogradu. Ja sam po tom drugom delu školovanja beogradski đak, a Leskovačku gimnaziju... Kako ste se zaposlili u Niteksu? Ja moram da tako kažem da... Jeste bili srećni tog trenutka kad ste zaposlili u Niteksu? Ja sam bio odličan đak od prvog dana školovanja. Znači, bio sam jedan najbolji đak u osmogodišnjem, jedan od najboljih đaka Leskovačke gimnazije. Pričamo praktično istinu. Znači,
To nikad nije bilo sporno. Da, znači, najbolji đak je Leskovački gimnazije. Posle toga sam bio jedan od najboljih studenta Tehnološkog fakulteta u Beogradu. U mojoj generaciji je bilo upisano 721 student. Ja sam bio taj 721. iz razloga što sam, zbog toga što sam bio odličan i u društvenim naukama, i u prirodnim, i na jezicima, šetao sa fakultetima sve do završetka prvog semestra. Upisivao, treba da upišem filozofiju, pa posle toga upisao medicinu, pa sam hteo da se prebacim na tehnološki fakultet, jer tamo celo moje društvo iz Leskovca otišlo praktično na tehnološki fakultet, ali nije bilo mesta. I onda sam praktično upisao fizičku hemiju na prirodno-matematičkom fakultetu. Video je da to tamo... Znači, u principu vi ste mogli da studirate šta ste hteli. Tako je. I onda na kraju video sam da je to, da tako kažem, isto veoma jednostavna nauka. Desilo se da je moja sestra praktično tad bila na studijama u Beogradu, koja je bila predatni skojevač, član partije i ovaj... Da li je vareno bilo, završavala da li je školu bitno, i onda je ona otišla... Da li je to bio skojevac ili nije? Ili se tražilo samo znanje? Ne, ne, govorim o tome kako sam ja došao na tehnološki fakultet. Okay. I onda praktično, pošto ona videla da ja patim zbog toga što je celo moje društvo otišlo na tehnološki fakultet, a ja sam praktično ostao vama sa 23 studenta koliko je bilo na fizičkoj hemiji prirodno-matematičkog fakulteta, ona je jednog dana otišla kod Milije Radovanovića, pošto je praktično bila žena, tako kažem, od poštovanja autoritete i dolazi krajem prvog semestra i kaže... Jer hoćeš ti da pređeš na tehnološki fakultet? Rekao, hoće. Pa kako ćeš kad je prvi semestar završen? Nemaš potrebe ti da se sekiraš. Ja sam napustio medicinu. Medicina je, ja sam imao kolokvijum iz medicine, iz fizike, biologije, hemije. Stekao sam takvo znanje u Leskovačkoj gimnaziji da to sve bilo prosto. To sve bile desetke, nikakvih problema nije bilo da ja tamo nastavim. Međutim, meni je majka umrla 31. januara 60. godine, a ja sam upisao 1. oktobra medicinu. Obzirom da sam ja to veoma teško podnao kao sin jedinaca, dete ostarelih roditelja, taj upis na medicinu, je praktično za mene bio pokušaj da... Bežanja od nečega, verovatno. Da bome. I onda kad su počele vežbe iz anatomije, kad sam video to što sam video, ja to nisam psihički mogu da izdržim i tražio sam... da se... Profesor Novaković, da li vam je nekad krivo što niste završili medicinu? I došao sam da završim i da sam došao, upisao sam na tehnološki, fakultet krajem prvog semestra, položio sve ispite u junu sa prosekom 9. Tadašnji prosek 9 na tehnološkom fakultetu i na ostalim fakultetima kao sad danas... Sad je reciprocitet 12 od prilike. Ne, nije 12, nego 29. Jer ja sam profesor i predavao slične, te predmete koje sam ja slušao. Znam šta je od mene traženo praktično na fakultetu tad i šta sam morao da znam i šta sam ja zbog sniženog kriterijuma na fakultetu tražio od mojih studenata. To je neuporedivo. A da li mislite da taj kriterijum sve više pada i pada? I mislim da i dalje, nažalost, sve više pada i pada iz razloga što se to finansiranje... Pa šta ćemo za 20 godina, profesor? Što se finansiranje praktično i fakulteta i profesora vrši na osnovu broja studenta. A šta ćemo za 20 godina? Pa za 20... Kriterijum pada sve. Pada kriterijum. Pa, zato postoji jedna lepa izreka da ima mnogo učenih, ali malo umnih. Znači, učenih mnogo, ali umnih malo. A ima još i zato jedna... smo u toj situaciji u kojoj se nalazimo. Ima još jedna floskula koju je napisao Dobrica Ćosić u Vremenu smrti. On je rekao, školovane ćemo od gliba da pravimo. Tako je. I to je tačno. Ja se slažem apsolutno sa tom konstatacijom, jer ovo što vidim, a moja su deca sva na univerzitetu i vidim praktično elektronski fakultet, smatram da je fakultet koji i dalje drži jedan visoki nivo kriterijuma praktično na fakultetu, ali i tamo se upisuju praktično studenti. Ko se god prijavi, on bude primljen na elektronskom fakultetu. A onda posle toga se ta selekcija... A šta mislite sad smo krenuli u drugu priču. Vratit ćemo se na ono što je racio cele ove naše priče. A šta mislite o privatnim fakultetima? Da li je to dobro ili loše? Ja mislim da praktično ovo snižavanje kriterijuma na državnim fakultetima koje se praktično odigrava iz razloga nedostajućeg broja studenata, govorim na tehničkim fakultetima, na ekonomiji, pravima i ovim društvenim naukama, ima i samofinansirajućih studenta, tako da praktično profesori nemaju potrebe da strahuju da li će biti obezbeđen
njima lični dohodak i tako da. Međutim, na tehničkim fakultetima u posljednjih 10 godina taj broj upisanih studenta stalno pada, nema broj studenta se pokrije i budžetom i onda se praktično dobiju verovatno takve instrukcije da se pusta sve što postoji na fakultetu i onda dobijamo svršene studente sa diploma koje praktično nemaju adekvatne vrednosti, a onda se ceo taj sistem urušava. Što se tiče privatnim fakulteta, moje mišljenje da su kriterijumi tamo još 50% niži, pa sve skupa kad se to sabere. Kaže, postoji jedna urbana priča, kaže, na privatnom fakultetu, ako platite sve, to možete da padnete jedino sa stolice. Ne znam da li baš tako može da se kaže, ali nije daleko to od istine. I završili ste fakultet u Beogradu? Završio sam fakultet prvi u generaciji, znači posljednji sam upisao. Sa prosječnom ocenom? Sa prosječnom ocenom 9. Znači bio sam jedan od najboljih studenta tehnološkog fakulteta u svojoj generaciji, prvi u generaciji završio, dobio 2 puta nagrade kao najbolji student godine i praktično za 3,5 godine završio tehnološki fakultet koji... Sad, logično pitanje koje se nameće samo po sebi. Zašto niste ostali u Beogradu? Odlično pitanje. Praktično, obzirom da sam ja izgubio majku... Ma nije odlično, nego logično. I logično i odlično. I logično i odlično. Tako je, i logično, normalno. Izgubio sam majku kao maturant Pleskovačke gimnazije sa 17 godina. Otac je već bio u penziji 60. godine kad sam ja otišao praktično gore na studijama u Beogradu. Stanovali smo u jednom privatnom stanu, otac i kuva i spremo i sve praktično te kućne poslove oko mene u jednoj sobi i u jednom špajzu obavljam. Ja sam primljen za asistenta na tehnološkom fakultetu odmah posle završetka fakulteta. Ali materijalno stanje i onda, kao što je i sada na univerzitetu, je bilo tako da ja nisam mogao da očekujem rešenje svog stambenog pitanja praktično u Beogradu. I onda je moja sestra o kojoj sam malo pre pričao i zet koji je bio ovde zamenik. Ali vam se svidio Beograd uopšte ovako? Pa dobro, ja sam provodio vreme u učenju. Znači, moja glavna relacija bila fakultet. A da li vas je vuklo nešto ka jugu? Ne, mene ništa posebno nije vuklo. Ja sam tamo praktično shvatio da je to moja obaveza. Obzirom da je otac ostao sa malom penzijom, bez stipendije sam bio. Bio sam i ambicijan, da tako kažem, želeo sam da to što pre završim i smatrao sam svojim obavezom da oca ne opterećim, da to sve što pre završim i da pokušam da nađem posao. Znači, odmah sam izabran za asistenta, nisam mogao da procenio sam da ne mogu dobiti stan za tako kratko vreme, pošto je zet ovde bio na vrlo visokim funkcijama u MUP-u, otišao je u Nitex i pitao da li vam treba inženjer koji ima prosek 9, koji je završio fakultet. Da li si sad sa ove vremenske distance? I onda sam došao tamo kod direktora, taj direktor bio Blaško Tošić, jedan dobar čovjek, on je bio po profesiji trgovac sa visokom prirodnom školom. Obećali su stan i to je razlog zbog čega sam se praktično ja našao u Nišu. A da li sa ove vremenske distance se kajete zbog toga što niste prihvatili asistentsko mesto u Beogradu? Kajem se iz razloga što... Znači, ipak se kajete? Ne, zbog čega se kajem, sad ću vam objasniti iz razloga. Obzirom da sam bio, da ne kažem najbolji, ali među najboljim studentima, možda je tu bilo još nekoliko par tih studenta iz moje generacije. Pa dobro, nećemo na gram sad. Da bome, na gram što kažete. I iz te generacije su izašla 2 akademika Srpske akademije nauka. To su moji dobri prijatelji. Jedan od njih je danas direktor najelitnijeg elektrohemijskog instituta u pri MIT-u, to je Massachusettsu, znači genijala, da tako kažem. On je imao prosek za jednu ocenu ispod mene, da tako kažem, kod profesora Despića, čuvenog fiziko-hemičara svetskog glasa koji je bio predsjednik Srpske akademije nauka, magistrirao na Oksfordu, doktorirao na Kembridžu, bio je čovjek za poštovanje. Znači, bio bi verovatno član Srpske akademije nauka. Ali vi imate akademsko zvanje. Ja imam zvanje redovnog člana Ukrajinske akademije nauka, tog internacionalnog odelenja koje sam dobio 1998. godine i sa time se posebno ponosim. A kako to da... A kod nas je to tako... A kako to da ovde nemate, a u Ukrajini imate? Ne, to se kod nas tako dešava. Ako niste član Srpske akademije nauka, onda to nije taj nivo. A Ukrajina ima 50 miliona ljudi, a Srbija ima 7,5 miliona. Nego to se tako praktično
stvorio takav ambijent, tako se to ceni. Ja na to ne obraćam mnogo pažnje, ja se ponosim sam tim što imam praktično tu titulu i meni je to sasvim dosta. Ali bio bi sigurno i član Srpske akademije nauka. Znači, eto, to je jedini razlog... 50 miliona ljudi može, ali na 7 miliona tako ne je. Može. To je jedini razlog od čega žalim što nisam ostao u Beogradu. Inače, sve ostale, tako kažem, životne ambicije i intelektualne i porodične sam u Nišu apsolutno ispunio i tu sam praktično prezadovoljan. Kad kažete životne ambicije, kada vam neko kaže ime Nitex, da. Na šta vas asocira? Kad kažem životne ambicije, onda mora, možda to ovako deluje... Dobro, to su deca, unuci i ostale... Ne, deluje prepotentno. Ajde prvo o svojim rezultatima. Kad ste pre nekog dana pričali praktično neobavezno o tome zašto ne znam koje je vaše pitanje bilo, zašto ste napisali tu knjigu, a niste to promovisali i tako dalje. Ja sam rekao iz razloga što praktično nisam, zašto se nisam pojavljivo na televiziji, to je pitanje bilo, zašto se nisam pojavljivo na televiziji kod vas i na drugim mjestima. Ja sam rekao da sam čovjek koji sam želeo da radim i da se radom dokazujem, a da rezultati treba da praktično govore, od dela treba da govore o čoveku. Profesor, vi ste emotivan čovek. Vrlo, vrlo emotivan. Ako govorimo o delima, ja ne znam, to ovako deluje možda prepotentno, ne znam koja svoja dela posebno da izdvojim. Da li delo da sam od pripravnika u fabrici dospeo do generalnog direktora za 10 godina. Od diplomiranog inženjera do doktora tehničkih nauka Beogradskog univerziteta. Od asistenta pripravnika do redovnog profesora Niškog univerziteta. Od redovnog profesora Niškog univerziteta do akademika Ukrajinske akademije nauka. Od moderatora i kreatora impresivnog industrijskog kompleksa, tekstilnog kompleksa Niteksa, do najboljeg menadžera Jugoslavije, Balkana i Crnomorskog regiona. Smatram da se tim delima mogu ponositi i ponosim se. Sve je to crno na belo. I onda, što se kaže na ovim prostorima, pa malo li je, bre, za jedan životni i radni vek. Da, to je tačno. I kad analiziram sad ova moja dostignuća, tako kažem pojedinačno, onda mogu da kažem da sam recimo za 10 godina od pripravnika u fabrici, od 10 godina pripravnika u fabrici, za 10 godina prošao sam pripravnički staž, prošao sve funkcije direktora razvoja, pomoćnika tehničkog direktora pa do generalnog direktora. Ali profesore, prosto rečeno, kad vam neko kaže sad Nitex, šta je vaša prva asocijacija? Moja prva asocijacija da je žal, lepota, ljubav. Da je to velika ljubav praktično koju sam kako da kažem uvek se pamti jedna ljubav, kažem. To je velika ljubav jer sam ja tamo ostavio 36 godina života. Znači 10 godina, 26 godina sam, posljednje 26 godina sam bio generalni direktor, a pre toga sam prošao ove funkcije o kojima sam malo pre pričao. Kad kažem Nitex, onda mi polaze suze na oči iz razloga što znam da sam tamo ostavio ceo život, stvorio fabriku za koju slobodno mogu kazati da je praktično bila fabrika na svetskom nivou. Jer sam ovo mogu da kažem iz razloga što sam obišao najelitnije fabrike u Evropi, u Nemačkoj, Italiji, Francuskoj, Engleskoj, u Americi i imao prilike da vidim koji se nivo tehnologije, asortimana, programa tamo radi. Na jednom mestu u svim tim fabrikama nisam mogao da nađem ono... A gde je bio Nitex u odnosu na njih? Stepenicu više? Po mom mišljenju, ne stepenicu više, nego... Jer oni su praktično imali jedan program, dva programa, a u Nitexu je bilo 15 ekskluzivnih svetskih programa. To je bio baby program standardni, iz najekskluzivnijih materijala, iz pliša, frotira i tako dalje. Baby program organik, pa onda dečji program, standardni, pa organik, pa onda modni program i tako dalje. To je bilo 15. Sve to naši ljudi radili. Naravno,
posećivali su sve moguće sajmove u svetu, sticali znanja u najelitnim fabrikama za proizvodnju boja, Cibi, Hextu, Bayeru i tako dalje. Školovali se, donosili ta znanja, primjenjivali i Nitex je praktično 2000. godine bez lažne skromnosti bio jedna od vodećih evropskih fabrika. Kad to kažem, to mogu da dokumentujem iz razloga što je Nitex bio angažovao Ekonomski institut iz Beograda zajedno sa Deloitte Touche, to je najpoznatija konsultantska kuća u svetu, američka konsultantska kuća, da napravi studiju razvoja koja bi trebala da obuhvati statusnu, organizacionu, upravljačku i svojinsku transformaciju, reviziju finansijskog poslovanja i program razvoja Nitexa do 2010. godine. Ta studija je rađena pod neposrednim rukovodstvom Aleksandra Vlahovića, kasnijeg ministra za privredu i privatizaciju, napravljena je 1999. godine i po ekspertskim analizama te studije Nitex je bio svrstan u fabriku kapitalno-intenzivnog karaktera, kakva tekstilna fabrika nije postojala ni u Evropi, ni u Srbiji, ni u Jugoslaviji, ni u Evropi. A da li ste vi tad? A znamo da je tekstilna industrija radno-intenzivna grana. A Nitex je na osnovu nacionalnog dohodka po radniku koji se stvara u Nitexu i organskog sastava kapitala praktično stvorio takve uslove da ga profesore, vi ste klasičan Vlahović profesor. Proglasi na bazi tih parametara za kapitalnu intenzivnu granu. Pa to je vrhunac koji je mogu u ekonomskom smislu da se postigne. A da, u tehnološkom da ne govorimo. Vi ste klasičan profesor, teško vas je prekinuti. Ej, izvolite, kažete. Evo, 45 minuta predajete. Da. Da li ste vi te 2000. godine mogli da predvidite šta će da se dogodi sa Nitexom? Ili ste mislili da će 2010. godine da se desi to što je analizama i ekspertizama predviđeno? Tako je. Posle završetka te studije o razvoju Nitexa i o ovim svim transformacijama, mi smo planirali da praktično za narednih 5-6 meseci uzmemo da podelimo akcije radnicima i da napravimo akcionarsko društvo u Nitexu. Ali niste malo zakasnili možda? Ja sam praktično to sve pošteno posmatrao. Smatrao sam da ima vremena da se to napravi na jedan pošten i čestit način i da svi oni koji su u Nitexu ostavili život i tako dalje i radili i stvarali, da je pošteno da dobiju svaki radnik onaj broj akcija koji će dobiti najviši rukovodioc i oni da dobiju. Međutim, najviše 2000. godina, a onda oktobra 2000. godine od fabrike tako snažnih, da tako kažem, tehnoloških potencijala. I da ovde pogledam tako snažnih tehnoloških potencijala i programskih opredeljenja. Sa svim atributima evropske tržišne fleksibilnosti, Nitex postaje fabrika u kojoj je zavladao palanački duh ljudi kratkog dometa, koji se ogleda u svim rukovodstvima koji su u Nitexu došli od 2000. do 2000. Palanački duh ljudi kratkih dometa. Kratkog dometa. To su bili ljudi. To su bili ljudi porazne nestručnosti, lišeni sluha za sve razvojne projekte, za progresivne razvojne projekte. Čekajte, gospodine Novakoviću, da. Sad se namjeće... Samo da završim tu, izvolite, da kažem pa koji, ja zašto je Nitex došao u tu situaciju. Čije su retrogradne odluke dovele Nitex do samog ponora, uništavajući ga u tehnološkom, programskom i razvojnom profesore, smislu. Bolje pričate nego što čitate, manite to. Ne, samo da se podsjetim šta treba da kažem. Znači, uništili su ga i u programskom, i u tehnološkom, i u razvojnom smislu. A to su ljudi iznutra? To su praktično ljudi koji su došli na... koji su dolazili u Nitex od 2000. do 2010. godine. A vi ste ih primali, ipak? To su ljudi koji su iz Nitex. Znači, prva tri... A vi ste ih primali? Pa ja sam ih primao, ali ja ih nisam postavljao za direktora. Oni su došli sa... kako se to kaže, sa heklerima i ostalim moćnim instrumentima i ušli u Nitex praktično apsolutno neregularno. Nego to je bilo takvo vreme, bila je... Da li vam prećeno bilo ikod? Samo da završim, da završim praktično ovaj deo priče. Znači, oni su prvo što su uradili, uništili su, srušili su Nitexov ugled,
koji je najduže stican i najbrižljivije čuvan. Od fabrike koja je bila poznata po proizvodnji visokog modnog programa sa po evropskim standardima, oni su praktično sveli tu fabriku na proizvodnju asortimana sa početka 20. veka. To je i kao logična posljedica tog njihovog rukovodnja, tako kažem, a ovo pitate, ja sam i primao, to je tačno, primao sam i jednog i drugog i trećeg direktora koji su bili iz Niteksa. Dobro, ali... A to su ljudi bili koji su u vremenu u kome sam ja vodio Niteks, to su ljudi bili od 4. do 6. reda rukovođenja. I kad ti ljudi sa 4. reda rukovođenja, 5. i 6. dođu na tako odgovorno radno mesto kako je bilo vođenje tako velike, uspešne i svetske fabrike, onda se ništa drugo nije moglo očekivati nego profesor praktično... Profesor Novakoviću, da. Jedno vreme, zašto da se lažemo, vi ste vedrili i oblačili, bili ste vrlo bitan činilac u ovom gradu. Jeste. Ali ono što mi sad pade na pamet, jel ste ikad nekoga primili preko veze? Jesam nekoga primio preko veze, pa vi postavljate provokativna pitanja. Pa ja sam novinar. Pa jedan od prvih tih nesrećnika koji je ušao u Niteks 2000. godine primljen preko veze. Nećemo imenima, primljen preko veze. Konkurs je bio raspisan za to mesto. Završen. Čoveka smo primili, pripremili da obavestimo. Onda su zvali ti koji su zvali iz grada, iz komiteta i tako dalje. I onda smo uzeli, poništili konkurs, primili i uništili fabriku. Ono što me interesuje, da li je svojevremeno postojala kuća koja nije imala, na primjer, Niteksov peškir? Nije samo kuća, ne samo u Nišu. Pored svih ovih programa o kojima sam malo pre pričao, mi smo 90. godina praktično uveli tehnologiju proizvodnje peškire u koju je uloženo $20 miliona. $20 miliona. To je praktično program peškira, standardni program peškira, program peškira iz organik vlakna, program takozvanih visoko kvalitetnih peškira koji su nosili nazive ekskluziv i ne samo peškira, nego bademantila i svog ostalog pratećeg kupanja programa. Dobro, vi kažete ulagali ste i ulagali ste u Niteks je, i uloženo je mnogo. A da li su radnici primali plate redom? Od 75. godine, od kad sam ja praktično postavljen za generalni direktor, do 2000. godine u najsavremeniju tekstilnu tehnologiju, u infrastrukturu, u društveni standard je uloženo oko 200 miliona maraka sobstvenih sredstava. Od toga je kupljeno, u tom periodu je kupljeno 626 stanova, dato 2000 kredita za dogradnju. Znači, dođe na tržište i plati stan. Sigurno. I nijedan radnik 2000. godine, 2500 kredita, rekao za dogradnju i izgradnju, nijedan radnik 2000. godine u Niteksu nije bio bez stana. Niteks je bio... Plate Niteksove u vreme praktično. Niteksove plate u tekstilnoj industriji, kao što ste obično znali. Koja je bila najmanje plaćena. Koja je najmanje plaćena. Niteksove plate u Niteksu su bila 3 puta veće od proseka tekstilne industrije Srbije i na nivou proseka privrede Srbije. Znate koliki je prosek sad? To je 48.000. Da bome, to je sad 48.000, to je tad bilo, znači, taj prosek 48.000. A u Niteksu, koliko znam, na bazi informacije koje sam dobio pre nekoliko dana, taj prosjek se kreće od 15 do 20.000 dinara. To znači skoro 2,5 puta manji prosjek nego što je bilo 2000. godine. Ali tad se za jedno kašljenje od 5-6 dana pravio problem. A tako kažem, danas svi ćute i rade za tih 15-20.000 i srećni su što to mogu. Ma sad nije problem, 10 meseci nije problem, gore dole. Ali bili ste poznati i po nečemu što se zvalo marketinško predstavljanje firme. To je tačno. Za Niteks su svi znali. A da li vam je neko zamerao što ste ulagali toliko u reklamu? Mi smo ulagali u reklamu jer smo znali da pre tog, bez toga... To vas pitam ciljano, pošto ćemo mi posle toga da pustimo reklamu. Bez toga nije moglo da se afirmiše Niteksov proizvodni program. Jer tako širok proizvodni program sa tako visokim referencama ocenjen u inostranstvu i na domaćem tržištu morao je da se praktično preko marketinga na najbolji način afirmiše. Mi smo dobili čitav niz nagrada na bazi
tih aktivnosti u marketinškom smislu. Znači, bili smo tu isto prvi, da tako kažem. Jer smo imali asortiman i imali svake godine u Niteksu od 95. sa Mirjanom Marić, Aleksandrom Stojanovićem, Draganom Ognjenović, Klaudijom Cetinom pravljena praktično kolekcija i u Niteksu najveće svečanosti u Nišu u periodu ovih najvećih sankcija su bile i očekivane kada se održavala Niteksova modna revija u oktobru, gde su prikazivani najnovije proizvodi i najnovije... Profesore, da li to znači da para bačena u reklamu nije bačena? Kako bačena, praktično se to više struko vratilo i Niteks je praktično afirmisao svoju proizvodnju i imao izvoz od 15 20, do 20 miliona maraka godišnje, to je 15 do 20 miliona evra godišnje. Profesore, da li se slažete da pustimo reklame i da kažemo ljudima, niste bacili pare, ono se isplatili šestruko. Ajmo ljudi, reklame. Stambeno-poslovni kompleks Mozaik. Na najboljoj lokaciji u gradu prodaju se brzo useljivi stanovi različite strukture i kvadrature od 35 do 130 metara kvadratnih, građeni od najkvalitetnijih materijala. Na savršenoj lokaciji za život, za sve koji traže moderno stanovanje, savremeni dom i porodično okruženje, stambeno-poslovni kompleks Mozaik nudi stanove po ceni od 900 evra plus PDV od pouzdanog investitora. Uverite se sami, pozovite, dođite i izaberite vaš novi stan. Mozaik, vaša nova adresa. Na mom univerzitetu studenti u centru pažnje. Centar u Nišu nudi najsavremenije studijske programe. Moj fakultet nudi studiranje preko interneta. Diploma mog univerziteta mi je omogućila uspešnu karijeru. Univerzitet Metropolitan. Student u centru pažnje. Trenkić, plastična hirurgija. Profesor dr. Srbobran Trenkić. Plastična, rekonstruktivna i estetska hirurgija. Savremene metode do savršenstva. Telefon 018 255 341. Bulevar Zorana Đinđića 10. Dajete sve od sebe, a ne znate za sebe. Za sve vas koji bi da se zdravo odmorite. Merkur, Vrnjačka banja, budi zdravlje. Novo u ponudi Metalkop keramike. Francuski električni radijatori Nuarot. Odlično rešenje za grejanje vašeg stana, kancelarije, kuće, apartmana. Predstavljaju najkvalitetnije radijatore na svetskom tržištu. Kombinacija najpreciznijeg termostata, najmodernije tehnologije grejanja, bešumnog rada, mogućnost centralnog programiranja daju maksimalnu uštedu energije. Nuarot radijatori su broj 1 u svetu. Garancija 10 godina. Metalkop keramika. Solaris Resort. Vrhunska usluga, komfor i prijatna atmosfera neće vas ostaviti ravnodušnim. Solaris Resort u mirnom delu Vrnjačke banje idealno je mesto za relaksaciju i opuštanje. Kada jednom dođete, uvek ćete poželeti da se vratite. Solaris Resort, Vrnjačka banja. Emisija Otvoreno, studio Niške televizije, o nekim prošlim i nekim budućim danima pričamo sa profesorom doktorom Miletom Novakovićem. Profesore, načeli smo mnoge teme. Da. Kako se sad osjećate kad prođete pored fabrike koje je ipak, hteli mi to da priznamo ili ne, vaše životno delo? Pa znate kako, ja sam
iz fabrike praktično izašao 8. oktobra u 0:30 sati iz fabrike, pošto sam tad znači, imao sednicu. U ponoć. Tad je bila sednica upravna odbora, ja sam dao ostavku, spakovao se praktično i napustio fabriku. Da li ste dali ostavku što ste hteli ili što ste morali? Ne, ja ostavku sam, ja nisam morao. Mene niko nije primoravao da dam ostavku, ali sam ja procenio praktično da ta ostavka treba da, da tu ostavku treba da dam iz razloga što bi ceo taj proces otišao u drugom pravcu i plašio sam se da ne napravim neku, da tako kažem, krupnu grešku u svom životu, da ne napravim nešto što bi okaljalo ugled, okaljalo ugled i mene i moje porodice. I ne kajem se zbog toga. Kajem se iz razloga što je ostalo tamo 1500 radnike, 1500 porodica, da praktično doživi te trenutke i taj kraj koji je praktično nezaslužen bio za njih. Ja posle tog izlaska iz fabrike 8. oktobra uveče 2000. godine nisam mogao da prođem pored fabrike sve do 2008. godine kada me je telefonom... Čekajte, znači 8 godina, nisam prošao. Kad sam praktično trebao da završavam određene... Kad je trebao da završavam određene poslove gore u delu iznad fabrike, da dođem kod određenih ljudi da razgovaram o određenim stvarima, ja sam to sve praktično radio tako što sam išao ovim zaobilaznim putem preko ovog mosta kod Merkatora i gore završavao. To je sve trajalo praktično do decembra meseca 2008. godine kada me Đorđe Nicović praktično posle svih ovih situacija koje se dešavalo u Niteksu od 2000. Đorđe Nicović je čovek koji je kupio, je li tako? Jeste, jer 2001. godine je napravljen gubitak u Niteksu 2.100.000 evra, 2002. je napravljeno 4 miliona, tako da je taj prvi generalni direktor takozvani koji je ušao u Niteks 2000. godine napravio ukupan gubitak za vreme svog vođenja fabrike, tako kažem po znaku navoda, od skoro 7 miliona evra. Onaj drugi direktor koji isto tako poticao iz Niteksa iz četvrtog reda, iz petog reda rukovođenja i ovaj bio iz petog ili šestog reda, on je napravio 4 miliona. Pa je onda došao treći, iz trećeg reda rukovođenja, on je napravio 7 miliona evra gubitaka, pa je onda Nisović praktično 2006. godine uzeo Niteksa. Postoji jedna izreka jednog austrijskog, u stvari to je francuski filozof Holbach, koji kaže da najopasnije živo biće je biznismen koji traži plen. E pa Nicović je bio jedan od tih živih bića koji je tražio plen, misleći da kad uđe u Niteks i pogleda sve one, a tako kažem, hale sa kompletnom infrastrukturom, klimatizovan i tako dalje, asortiman koji je... Koliko je vredeo Niteksa, za koliko se prodao? Niteks je, on je mislio da će to sve samo od sebe da radi, a onda se desio praktično jedan brodolom, taj Slavko Đorđić koji je ušao u Niteks sa 20% učešća u kapitalu Niteksa, nije ni dinar dao, i Nicović, on je napravio 7 miliona evra. Kad je Slavko završio taj svoj jednogodišnji mandat u Niteksu, onda je, a pre toga je bio najuren iz Jumka i otišao u Nemačku, radio je tamo u određenim hemijskim fabrikama, onda je Nicović doveo čoveka koji je najuren iz Plandišta, pa je onda njega držao tu 3 godine, svake godine po 4 miliona, tako da ukupni gubici koji su napravili u Niteksu posle 2000. godine su 34 miliona evra, a do 68. godine nijedan gubitak, Niteks od oslobođenja do 68. godine nije napravljen gubitak. Ajmo o numeričkim vrednostima. Znači, pitao sam vas, koliko je zaista Niteks realno, na bazi, tržišno vredao Niteks, a za koliko je prodao? Na bazi one studije o kojoj smo govorili, koji je pravio praktično... Ma šta će vam studija, vi znate najbolje ne, koliko ja znam, vredno. Sad mogu sad i da objasnim to na bazi te studije, ali to je jedan relevantan podatak i jedna od najboljih svetskih instituta, Deloitte Touche i Ekonomski institut su pravili tu studiju, Niteks je procenjen na preko... Najbolji institut je onaj koji je pravio. Da, na preko 110 miliona maraka, odnosno 110 miliona evra. A to može lako da se... A prodati za 3 miliona evra.
a može i danas da se to veoma jednostavno i lako dođe do toga koliko vredi Nitex, ako se uzme da je tamo bilo 65.000 kvadratnih metara hala, napravljeno od čvrstog materijala sa kompletnom infrastrukturom, pa to je 60 miliona evra. Pa ako se uzme do 8 hektara, A čekajte, da. Profesore, da. Pa su to ljudi znali koji su to znali radili? Su. Agencija za privatizaciju. Vi ste bili narodni poslanik na kraju kraja? Ne, tad nisam bio narodni ali poslanik. Ali pre toga ste bili? Bio sam pre toga poslanik. Ali ovo se dešavalo posle toga, 2006. godine, nisam imao nikakve veze. Znači, I to nije moglo da se spreči? Nije to. Ja sam bio u upravnom odboru praktično posle donošenja odluke o restrukturiranju, kada je Nicoviću oduzeta fabrika 2010. godine, bio sam upravno obrano, ukazivao sam na te i pisvenim putem i na sami sednicama upravnog obrana da je to kriminal što se radi sa Nitexom iz razloga što tih 65.000 kvadrata hala od čvrstog materijala najmanje košta tih 60 miliona evra, da 8 hektara zemlje, a procenjen je kvadrat po 45 eura po kvadratu. To je mjesto da poreska uprava radi procenu vrednosti kapitala u Nitexu, radio je određena firma iz Nišaca, to nije bitno ko je radio i naravno pod pritiskom politike od ozgo ta procena je napravljena tako kako jeste. Zemljište, 8 hektara zemljište u Nitexu sa kompletnom infrastrukturom je procenjeno po 750 euro po aru, a realna vrednost tog zemljišta po aru je 40 do 50.000 euro. To znači, to evo, dolazimo do te cifre, da je to minimalna cifra od 110-120 miliona. Vi ste to pričali, niko nije hteo da sluša, a da je to poklonjeno i da je dato džabe, najbolja potvrda te priče da je Nitex kupio Benetton, a ne Benetton kupio Nitex, jeste izjava prvog čoveka Benettona, Giuliani Benetton, koji je u Ninu, jednom broju Nina iz 2011. godine u intervju za Nin doslovce rekao, bilo je nepristojno odbiti takvu ponudu. Znači, poklonjeno je. Više puta ste pomenuli politiku. Da. Da li je politika kriva zbog svega? Pa mislim da to je očigledno. I ne samo za Nitex, nego i za sve ove privatizacije. Ne znam koji je cilj bio uništen. Pa ja kad razmišljam o tome, pošto sam dugo u privredi Niša, i u politici, dobro, to ne bih mogao ja da se pohvalim mnogo da sam u politici, jer ja sam ceo svoj život... Bili ste profesor? Ne, bio sam i poslanik, bio sam i član glavnog odbora SPS-a, bio sam prvo odborni skupštine opštine od 66. do 73. pa član opštinskog komiteta, pa sam u fabrici bio predsednik upravnog odbora sa 23 godine, došao s fakulteta i tako dalje. Vama jedna sveska od 60 lista neće biti dovoljna za autobiografiju. Samo da navedete šta ste bili. Ne, to za to treba 60. Inače, autobiografija je napravljena na 400. stranica. To ćemo poslije. Da, znači, poklonjena, fabrika poklonjena, a ona je poklonjena iz razloga što je i pripremljen tender, tako da je jedino Benetton mogao da kupi fabriku, jer je u tenderu stajalo da na tender mogu da se jave samo ta pravna lica koja se bavila tekstilom u posljednjih 5 godina i koji su u prethodnog godina imali najmanji promet od 900 miliona evra. Benetton je ispunjavao te uslove, dobio je fabriku na poklon i šta smo dobili dolaskom Benettona? To je, mislim, priča koja bi mogla da traje još jedna sada, tako kažem, ali kad sve to pogledam, koja je to tehnologija koja je ugrađena u Benetton i koja je tehnologija koja je izbačena iz Nitexa? A gdje je završila ta tehnologija? Odlično pitanje. Ta tehnologija koja je u Nitexu bila ugrađena i čija je nabavna vrednost bila oko 100 miliona evra, znate li za koliko je praktično prodata? Prodata je praktično na tenderima, za 600.000 evra. Tehnologija koja je instalirana od 90. godine do 2000. godine, to su bile zvezdane godine Nitexa, date tolike pare, a to je otišlo. Kupili su je Nemci i ostala društva koja su prodavala nama tu opremu, a onda je preprodavali po Evropi za... Polovnu robu kupili Nemci od nas. Da, kupili opremu, recimo... Polovnu? Ta najnovija investicija u predionicu od 20 miliona
Ali je radilo. Kako da nije radilo, to je znači polovna oprema. Na 10.000 kvadrata radilo je 10 radnika. To je bila treća predionica u svetu po stepenu tehnološkog razvoja predenja. Ona je prodata za 250.000 evra. Nisu je oni bacili, nego se prodali negdje na dalekom istoku ili ne znam gde, sigurno za 20 puta veću cenu nego što su kupili. Znači, cela oprema, ceo Nitex, Benetton nije kupio opremu. Znači, on je kupio samo posle toga Nitex, oslobođen svih dugova i tako dalje, hale i zemljište. A oprema je prodata za 600.000 evra. Pre nego što pređemo na posljednji segment razgovora, jer vreme neumitno teče. Da. Moram da vas pitam, je li imate pomalo gorak ukus u ustima posle svega toga? Ima sigurno da čovjek koji je proveo 36 godina i zajedno sa radnicima Nitexa stvarao fabriku evropskog formata i završio tako kako je završio i ostavio... Završio u studiju Niške televizije. Završio u studiju Niške televizije, ali je tragedija da ja svoj radni vek nisam završio u Nitexu, jer bi Nitex danas bila fabrika ne svetska, ne znam, sa tim parama koje je Benetton sad dobio za zapošljavanje i poklone koje je dobio otpisivanje 22 miliona evra i rušenje onih pogona i ostalih delova fabrike, ja bih iz Nitexa mogao da to ovako bude prepotentno da lansiram vesijonske brodove. Da li biste se vratili u Nitex? Ja i u ovim godinama, mene je za novu godinu pozvao Vlajko Jović. To je tvorac modernog Jumka. Fabrike sa 14.000 ljudi kad je on odlazio iz Jumka. Ja sam kao profesor praktično Leskovačkog tehnološkog fakulteta vodio radnike pre 3 godine, pre penziju sam vodio radnike tamo do Jumka i vidio jednu katastrofu. I on mene zove sad za novu godinu, 85 godina. Kako si Vlajko sa zdravljem? Pa kaže, dobro, malo me izdaje, izdaje me oči, izdaje me sluh, pa ostalo, pa kaže, ostalo, dobro, pa kakav problem imaš drugi? Pa razmišljao sam nešto da ti ideš da kupiš Jumku, pošto to je sad državna firma, a ja ću da ti pomažem, da ga podržem. Pa Vlajko, ti se 85 godina, ja u ovim godinama, ko će nas više da prihvati da radimo tako ozbiljno posao? Da li bi se vratio? Ja osjećam i da sam i mentalno i fizički apsolutno u redu i bio bih spreman da pod uslovima pod kojima je Benetton dobio Nitex i sad na tim industrijskim zonama nadam se da će konačno Nišu početi da se radi na reafirmaciji proizvodnje i reindustrializacija, tako kažem, a ne samo trošeni budući para. Da li bi vas vaši bivši radnici prihvatili? Srećete se s njima, verovatno. Oberučke me prihvatili, jer su vidjeli da ono što su doživjeli posle 2000. godine, znači, je bila tragedija u odnosu na ono što je radnik u Nitexu imao do 2000. godine. Rekao ste da je politika kriva za sve, malte ne. Da svedemo na najmanji zajednički sadržavac. Da. Vaš sin se bavi politikom i to poprilično uspešno. Da li ste vi srećni zbog toga što je on izabrao to kao poziv? I on je profesor, doktor, isto. Tako, i on je profesor. Bitno je da on ima svoju definisanu profesiju, da ima ono od čega će da živi. A smatram da je njegovo angažovanje u politici posljedica svega onoga što je doživio 2000. godine zajedno sa mnom. A doživio je teške trenutke. On je doktorirao 2001. godine i pošto je izbačen iz fabrike zajedno sa mnom, dobio otkaz, na sudu je dobio praktično spor, vratio se u fabriku i tadašnji generalni direktor, prvo što je uradio, pozvao ga je gore i dao mu rešenje za električara. Znači sa doktoratom, sa elektrotehničkim fakultetom i doktoratom ekonomskih nauka, on je praktično dobio rešenje za električara. I druga stvar koja je katastrofa, šta je doživio, govorim šta je doživio, ušao je tamo i u tom razgovoru sa direktorom. Prva stvar koju je pitao direktor, pored uručivanja tog rešenja, jeste, je ti i tvoj otac još niste u Hagu. To je verovatno razlog zbog čega je on praktično... A ste vi srećni što sam bavio politikom? Pa ja ne mogu da kažem da sam srećen, ali po onome kako ja pratim i u kontaktu sa ljudima, svakodnevnom kontaktu sa ljudima koji prisustuju njegovom, da tako kažem, operativnom političkom radu, ja dobijem informacije da on taj posao radi vrlo dobro i dobro je da ti... Ili, prosto rečeno, nisam srećan, ali sam ponosan. Tako je, bravo. Nisam srećan, ali sam ponosan. Da radi to vrlo dobro i da je dobro da pametni, školovani
i umni ljudi, ne učeni, nego umni ljudi, zauzmu najodgovornija mesta i pokušaju da pokrenu ovaj nesrećni Niš u pravcu koji treba da dovede do zapošljavanja, do smanjenja... Da li ste smanjenja... vi zadovoljni radom niških političara? Da li oni, naši narodni poslanici, zaista štite interese Niša u Beogradu po vama? Niste odjučni? Ja to, ja to nisam mnogo pratio, ali po onome što vidim praktično u zadnjih 13-14 godina, od 2000. godine, od 2000. pa do danas, to je 14 godina, ajde da analiziramo šta je u Nišu napravljeno od proizvodnih kapaciteta. Napravljena je jura sa tehnologijom iz 19. veka, sa ličnim dohodcima od 18-20 hiljada. Dat je poklonjen Benetton koji je ugradio isto tako tehnologiju koja je, da tako kažem, znači, vi mislite nižeg da ranga od Nitexove tehnologije za tri... Ne brane dovode interese Niš. Znači, nema ništa od proizvodnju Niš. Koja je sofisticirana tehnologija u Nišu ugrađena? Nijedna. Iz kojih razloga, ajde, Nitex je imao i, kad sam ja odlazio, bio je potpisan ugovor od strane Pierre Cardena o poslovno-tehničkoj saradnji, o licencnim pravima Nitexa na njegov program. U elektronskoj industriji, zar nije moglo elektronsku industriju u rengen aparatima gde je Siemens praktično, gde su imali licencu Siemensa, ja sam sad prešao na elektronsku industriju, ali govorim šta je moglo da se napravi, gde je bila licenca Siemensa, zar nije moglo da se nastavi razvijanje elektronske industrije u pravcu izrade znači, skenera nuklearno-magnetne rezonance u aparatima za proizvodnju, praktično medicinskim aparatima za proizvodnju. Pa koji su to aparati koji se danas kupuju u svetu? U ruci držim vašu knjigu koja se zove Kolevka od visokih brda. Tako je. Šta vas je nagnalo da napišete to? Vi ste bili relativno mladi kad ste to pisali. To je praktično... Nije baš bilo vreme za autobiografiju. To je, ne, bilo je vreme iz razloga što sam ja praktično životni vek, radnu karijeru, životni vek ne, ali radnu karijeru završavao. Bio sam na fakultetu još 10 godina, ali u privredi ta karijera je praktično bila završena. Mene su neki rekli da ste ovo napisali od muke. To je tačno. Napisao sam to praktično iz razloga što sam se vodio, evo to mora da ovako malo pogledam. Ja sam rekao, bolje pričate nego što čitate, verujte mi. Da je osnovna inspiracija za pisanje ovog mog životopisa su mudre reči mog velikog pretka Vuka Karadžića, koji reče, radite i pjevajte jednako. To je najbolji način da se osvetite svojim neprijateljima i sve ih posramite. To je jedan od prvih i osnovnih razloga. Znalo se da je Novaković darovit privrednik i darovit naučnik, ali se nije znalo da je i darovit pisac. Zašto se zove Kolevka od visokih brda? Zato što sam ja rođen praktično u Kolevci koja je okružena brdima 1000 metara nadmorske visine, zato se i tako zove. I jel svraćate sad tamo? I idem, tamo mi je majka sahranjena i ja godišnje 3-4 puta idem. Drugi kratak i prolazan. A pisana riječ je čvrst i vrijedan biljeg i dokaz da je čovjek postojao. Znači, evo ta pisana riječ je dokaz da sam ja postojao i da sam nešto u životu radio i stvarao. I treća, postoji jedna izreka mudrih ljudi koji kažu da čovjek umire dva puta. Prvi put od srca i drugi put kad ga potomstvo zaboravi. Ja smatram da praktično pisanjem ove knjige umirem samo jedan put. Ja se ne bavim pisanom, nego izgovorenom rečju. Profesore, počeli smo tako što sam vas pitao, teško ste se odlučili, dugo ste vagali. A sad na kraju moramo da vas pitam, jeste se pokajali što ste prihvatili poziv Niške televizije? Nisam, bilo mi je vrlo prijatno, hvala vam što ste se setili da me pozovete i smatram da je da su vaši gledaoci mogli da steknu neku, tako kažem, približnu jasnu sliku o svemu tome šta je Nitex bio i šta se danas dešava praktično u fabričkom krugu Nitexa. Ja vam u ime Niške televizije želim svaku sreću. Hvala vam najlepše na gostovanju. Hvala. Dame i gospodo, gledali ste Nišku televiziju, gledali ste emisiju Otvoreno. Hvala vam na pažnji i zdravi bili.